Dobrodošli poštovani gledalci u ovo nedeljno izdanje emisije Argument Plus televizije 3M. Verujem da i vi imate tu neku prosto rečeno spoznaju da dve opšte društvene strasti, sportska i politička, se godinama i uporno bore za neko prestižno mesto u društvu. Politička je možda i jača u ono vreme kada su izbori, kada su predizbori i posizbori, ali dešava se da i nekako utihnu sve te strasti, a sportska od takmičenja do takmičenja, od kola do kola, ali uvek tinje i uvek je veoma jaka. Molela bih da znam, a nisam baš najsigurnija, da li šah ulazi u tu grupu sportskih strasti. Znam da je to sport, ali jedan lepi misaoni sport, i to je razlog što sam u goste pozvala vrsne šahiste ovde u Ubu, svi ih poznajemo, oni će jedan lep događaj da najave, a ja ću sada njih, to je Dragan Drgićević, predsednik sportskog kluba, šahovskog kluba Ubu. Dragane, dobrodošli. Bolje vas našli, hvala. I Božidar Vilimonović, isto tako Ubljanima veoma poznat, ali najpoznatiji šahistima i svima onima koji se okupljaju posebno pred svako veče. Šahisti su revnosni, okupe se i sede, čute i ukrštaju šahovske figure. Dobrodošli vi. Dragane, po formaciji nekako moram prvo da krenem razgovor sa predsednikom. Ovde Ubljani, a boga mi šire, znaju, šah klub Ub je onako iznedrio velika imena. Imate značajne šahiste, pročuli ste se na široko. I vi ste, Dragane, kao veoma, veoma mlad, počeli da se igrate, da se družite sa tom šahovskom tablom, sa figurama, i dostigli ste lepo. Pa što se tiče našeg kluba, pre svega, da kažem na prvom mestu o klubu, klub postoji jako dugo, čak od 46. godine postoji. Neka, da kažem, formalno, pravno prihvaćen datum od kog klub postoji 86. godine, ja mislim da je tada registrovan u udruženju koje se tada vodilo pri Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mi smo prošle godine, ili ove, ja nisam siguran, izvršili preregistraciju, sada po novom zakonu, i sada smo konačno kao sportsko udruženje registrovani, odnosno preregistrovani u Agenciji privredne registre. Taj naš šahovski klub zaista ima jednu lepu tradiciju, ima dosta solidne, da ne kažem, velike uspehe, s obzirom na veličinu grada, što je vrlo bitno, s obzirom na neka sredstva koja su izdvojena i izdvajana u nekom dužem vremenskom periodu, i s obzirom, da kažem, na jedno stanje u društvu gde nije ovaj šah dovoljno prepoznat, nije dovoljno ispoštovan i nije dovoljno forsiran u mlađim uzrastima. Da se vratim malo nazad, kada sam ja počinjao, to ste i vi pomenuli, mi smo svi počeli da igramo taj šah u osnovnoj školi. Da. I sad u to doba... To je bila šahovska sekcija, ako se ne varam. Jeste, i u to doba je postojao entuzijasta Dragan Marković, koji je imao tada i volje i vremena da radi sa tim nekim klincima koji su bili zainteresovani da igraju na tom nekom amaterskom nivou šah. Međutim, postojala tu jedna druga dimenzija koja se kasnije izgubila, to je da smo mi tada zaista učestvovali na tim školskim takmičenjima. Ta školska takmičenja su bila masovna i bila su svake godine redovna i bila su atrakcija jedne vrste. Ja sada zaista ne znam, ali koliko sam upoznat, toga više ne jedno. Kada sam ja bio u osnovnoj školi Milan Munja, znači cela naša tamo, cijelo onaj prostor gde se služi hrana, znači čitav onaj prostor je tamo bio korišćen za nastup šahista. Naravno, novinari pratili, mi smo se tada i upoznali, i ja prosto moram gledalcima da kažem koliko god sam u svojoj novinarskoj karijeri izbegavala
da pratim sportska dešavanja, smatrujući da je to nekako ipak za muške kolege iz redakcije. Šah sam pratila, trudila se, a šahisti su mi pomagali da moji izveštaji budu krajnje profesionalni. Naučila sam sve o šahu, ali moram priznati, nisam baš dobar šahista. Božidare, vi ste ovde takođe u Ubu prepoznatljivi. Gde god da vas neko vidi, odmah prva asocijacija je šah. Jeste. Koliko provodite u šah klubu? Pa, koji svi moji drugari, dva i pol sata dnevno. I... Da li su šahisti čutolozi malo? Spremni na čutanje dok traje? Ne, nije, to je pogrešna slika. Mi baš volimo da pričamo. Da se zeznamo. Da, ostaš što je Dragan rekao dok smo pratili, dok je to bilo tako kako je objasnio, dok se vodilo računa od najmlađih uzrasta pa redom, i tokom takmičenja dolazila su najpoznatija državna imena, jel tako? To su samo mogli da se čuju udarci figura. Pa da, kad se igra šah, ne smije da se priča, to mislim, kad se igra šah, podrazumijeva se čutnje. Jedna je stvar, normalno, sam turnir i sama priča oko turnira, oni su naravno, šahovska organizacija ima svoja pravila, to su pravila međunarodnog karaktera, znači ona se primenjuju u svim takmičenjima koje organizuje Šahovski savez, i tu znači pravila ponašanja su vrlo jasna, tu nema nikakvih nedoumica i ne zna se šta će biti. Svako zvono telefona, mobilnog, recimo bilo kakvo zvono, pa makar je alarm, budilnik, bilo šta, je automatska kontumacija za protivnika, za onoga kome zvoni telefon, znači automatski izgubio partiju. I tako se dešavalo da neki veliki mečevi, bitni mečevi budu odlučeni zahvaljujući mobilnom telefonu, ali iz tih razloga više niko ne koristi mobilni telefon za vreme turnira, za vreme takmičenja. Isti je slučaj naravno i sa bilo kakvim nesportskim gestovima, mada toga zaista i nema u šahu, ali bilo kakvo treskanje, lupanje stola, uznemiravanje protivnika je nesportsko i sankcioniše se odmah od strane sudije koji je tu. Znači, za razliku od nekih drugih sportova, nema tu tih problema, jer su u principu te sankcije rigorozne, primenjuju se i nema tu odstupanja. Pa prije 5 godina sam ja u aranžeru cijelu jednu partiju s nekim dečkom koji ima veći rejting od mene. Sad sam ga nadigrao, a njega je bila sramota da preda. Onda je nagovorio neke svoje drugare da ga nazovu na mobilni, da bi sudija kontumacirao, da bi ne predao partiju. Ima i to. Pa da. Božidare, koju vi titulu imate? Majstorski kandidat. Dragane? Isto, mi smo kandidati, znači... Koliko još do vrha? Pa do vrha je... Dalek put, mi smo stari za taj put. To je sad u svijetu klinici 16-17 godina, postaju velemajstor. Kako to? Upravo vežbanjem? Pa... Da li ima tu talenat? Kako da ne? Urođeni ili čisto vežba? I talenat, i rad, i porodična stabilnost, financijska, mir, šta ja znam. Nema to šta, znači sve ovo što je rekao kapitan, inače Velimonović je kapitan naše ekipe, u tom, da kažem, sportskom delu. Nema tu neke dileme, šah je izuzetno naporan, izuzetno zahtevan, izuzetno težak. Što se naše zemlje tiče, objektivno gledano se ne isplati baviti se tim poslom. I kao šahista i kao šahovski radnik, uslovno rečeno. Zašto to kažem? Zato što da bi ovako nekim uslovima kakvi su naši uspeo da dođeš do svjetskog vrha, prvo pitanje je za koga je to dostižno, a i ako jeste dostižno, to je put koji treba da traje 20 godina, znači 20 godina rada. Sada vi to pretočite na neke druge sfere života, recimo na fakultet ili nešto slično, pa vi ćete za to vreme 4 fakulteta završiti. Jasno. A i kada dođete do tog vrha, vi ne možete da živite od šaha. Znači, ne možete da živite od toga. Ni taj naš Ivan Ivanišević, naš najbolji šahista, ajde da kažemo da on možda može malo da živi od tog šaha, da ima neku solidnu platu. Na godišnjem nivou. Što smo rekli, financije, evo sad ovo što ste rekli, Dragane, pa me sada malo lakše, imate vašu šahiskinju u ministarstvu, ali sa Marić... Nisu Marić, pa dobro, nama i ne trebaju neke velike pare, mi smo amateri. Ovo pričamo o ruskom šahu, mislim, to je zaista, možda 20 ljudi u cijelu svijetu može da živi od šaha. A napol, kao što je rekao, to sačuvaj može.
Recite. Pa kažem, jednostavno taj put je toliko dug i u našoj zemlji naročito se to ne isplati, jer zaista nije sistemski rešeno pitanje finansiranja ni sporta, ni sportista. Da li ste nekako pomislili da postoji neki način da se izborite, jer vaši rezultati i vaši uspesi bi mogli možda da budu argument? Pa znate šta, za manje sredine je to vrlo interesantno pitanje. Da. Sad, da li će država se opredeliti da je nacionalni sport košarka, šah ili je to svima na svijetu fudbal, to je sad jedna druga priča i neka država se opredeli tim pitanjima. A po mom mišljenju, svaka manja sredina po prirodi stvari, po prirodi stvari ne može se finansirati. Odakle će to, mislim, ko će to da plati sve? Znači svaki, mogla bi neku, ali bi mogla recimo da kaže, pa dobro, dakle mi imamo te šahiste koji su stvarno odskočili, koji stvarno godinama prave... Jeste ambasadori u okruženju i šire. Jeste, koji godinama prave rezultate, ljudi ih poznaju, ljudi ih prepoznaju, ljudi ih poštuju iz okruženja, iz regiona, ako hoćete, pa i na nivou države znaju sve naše igrače. Da kažem, isto tako recimo i sa rukometom ili sa nekim drugim manjim, uslovno rečeno, kolektivom, i da kažem, mi ćemo to da stavimo u prvi plan, naravno nećemo zapostaviti ni ostalo, ali eto smatramo da nas to predstavlja na određeni način. Ja mislim da će to ići tim smerom, ne samo kod nas, nego i svuda, mislim. Da. Ovaj princip da se sve finansira pomalo, bez obzira na rezultate, bez obzira na uspehe, bez obzira na strukturu, organizaciju, prosto ne može da traje dugo. Već sad nema dovoljno novca u državi, u stvari već pol dana nema, ali sad to malo došlo do izražaja. Izraženije, naravno. Jednostavno se ne može to sve finansirati i onda je normalno, sasvim normalno da se nekakav pristup, nekakav plan, što bi rekli mi šahisti, strategija mora napraviti i reći to je to. Mi Ubljani želimo da nas ljudi prepoznaju po šahu, recimo mi smo godinama imali ženski turnir koji je bio jako dobro prihvaćen. Ja ne znam, možda čak i ta ministarka dolazila na taj turnir, ja nisam siguran. Nije, ali sad dolazila. Eto, ali recimo, dolazile su koleginice iz reprezentacije, koje su odigrali za reprezentaciju, znači, hoću da kažem da postoji mnogo tako nekih manjih, jeftinijih sportova i jeftinijih događaja koji mogu na mnogo lepši način i mnogo, zaukupe pažnju, mnogo blistavije predstaviti tu manju sredinu, nego što je to, recimo, pa ne, u Vojvodini, recimo, šah vraćen u školu. Ne, odlično. To je odlična stvar. Jasno. Da djeca igraju šah, nego da, šta ja znam, tuku se po dvorištu, po WC-ima i... Da, ali ono što sam ja rekla na samom početku, možda postoji neka mala dilema. Šah je sport? Pa šah je više umjetnost. Umjetnost, da tako govorimo u budući. To su naši umjetnici. E sada, možda je ovo bila samo lepa uvertira, da predstavimo. Vikend ide, za vas značajan, Dragane? Ovo je, mislim, naš treći nastup u prvoj ligi Centralne Srbije, da objasnimo to malo, pošto ljudi to uglavnom ne znaju. Na nivou države postoje tri te neke prve lige. Jedna je Beograd, druga je Vojvodina i treća je ostatak Srbije, to je Centralna Srbija. Mi smo u tom rangu takmičenja. Postoji još jedan rang iznad, to je premijer liga, uslovno rečeno, prva liga Srbije, koju čini, mislim, 12 ekipa i koja su upravo sada, dok mi ovo pričamo, održava u Valjevu. Jeste. Koja se održava u Valjevu. Za naš grad to je u ovom trenutku nedostižno, a i nepotrebno da se tom ligom zamaramo. To su na svim tablama velemajstori, često stranci. Pitanje da li je to interes i tih ekipa, ali dobro, dolazi iz velikih gradova, uglavnom iz Beograda, znači iz Novog Sada, i prirodno je da ti gradovi mogu da finansiraju klubove čiji je budžet godišnji 50-60 hiljada evra, tako nešto, ili nije ni bitno koliko je. Suština je da to za naš grad svakako nije liga koja nas interesuje, ali ova liga u kojoj mi učestvujemo zaista jedan lep uspeh, jedan visok rang takmičenja, najviše od svih naših klubova na UBU, gde je vrlo jako takmičenje. Evo, recimo, Naša ekipa, se događa, se samo... ove godine se igra u Vrnjačkoj banji od 29. sad septembra do 7. oktobra. Učestvuje, mislim, isto 12 ekipa, nisam siguran oko toga.
da je 12 ili 14, mislim da je 12. 12. 12 ekipa. Među njima i vi. Među njima smo i mi. I pazite, sve su to ekipe iz većih gradova. Kragujevac, Šabac, Valjevo. Znači, zaista, jeste, mi učestvujemo znači, u jednom rangu takmičenja sa tim principom velikim gradovima, koji zaista imaju mnogo više novaca od nas. Ali eto, mi imamo te neke zaista dobre i talentovane igrače, pre svega Slavišu Milanovića i Dragutina Ivanovića, onda malo te stare garde Sandića, Vladete i Božidara, i onda sam tu normalno ja. To je šest, ako se ne varam. Jeste. Pa dobro, idu tu i dve rezerve i tako. Jeste. Ima tu još igrača tu koji su okolo i koji svakako mogu da odigraju na tom nivou. Uvijek idemo na svoju ligu da ispadnemo, a uvijek budemo u sredinu, pa se nadam da će tako i ove godine biti. Mogu li, rekli smo da je šah misaona igra, možete da već smislite i osmislite ovo što Božidar kaže, bit ćemo negde na sredini? Pa, može li svaki potez da se isplanira? Pa ne može svaki, nekako svaki. Dragane, da li ovaj turnir i kako da nazovemo ovo? Pa to je Liga, ligaška tako. Prva Liga Srbije. Koliko vam je opština izašla u susret budžet? Pa pazite, mi da nema opštine ne bismo ni imali klub. Mislim, to je tako. Da, mislim, to nema šta da se o tome priča. Znači, jedini koji izdvaja jeste opština. To jeste sistemski problem, o kome sam ja i pričao na početku. Takav sistem ne može da postoji dugo i ne može da opstane. Znači, ne finansira opština samo šahovski klub, nego i ostale klubove. A klubova je, hvala Bogu, sve više i više. I normalno, i želje su sve veće i veće, a mogućnosti sve manje. I prirodno je da to ne može tako. Sistemski problem je pitanje te privatizacije u sportu, to je sa skoro i ministarka pomenula, to je teško pitanje, ne zbog malih klubova, ne zbog nas, nego naravno zbog ovih gore velikih, Partizan, Zvezda, Uticaj je i ostalo, veliki novac i sve ono što ide uz to, problemi koji sprečavaju. Da li je to evropski standard, da li je to neminovnost? Pa kako, pa nema tu dilema oko toga. Da, to mora da se promeni. Država mora izlaziti iz svega gde ne treba da bude, mislim, to je prirodna stvar, neće država otvarati firme, neće držati. Ko bi sutra mogao da bude vlasnik šah kluba? Pa, mi šahisti. Možemo mi šahisti. Svi vi šahisti. Možemo mi biti šahisti. To i inače udruženje, znači koje po definiciji se finansira iz članarine, iz nekih prihoda, iz donacija, znači to je donacija, odnosno subvencija od strane opštine, bi trebalo da bude možda jedan deo ukupnog budžeta, a ne jedini budžet, to je problem. Znači nije problem da opština da, ona i treba da i da prepozna talent i da prepozna uspeh i sve to da nagradi, ali je problem da to ne bude jedini izvor finansiranja. Da li zato je treba ta baza, samo to ili članari? Pa mahom je to jedini izvor prihoda. Po nešto sitno od donacija, eto nekih ljudi koji se naiđu, koji kažu, hoćemo mi da ima nešto. Pa ima, ali to su opet uglavnom ljudi koji se bavili sportom i koji znaju šta znači to što mi radimo. Da. Božidar, ja sam najavljujući vas rekla da ste vi prepoznatljivi po svakodnevnom večernjem dolasku. Inače, kod vas postoji ta disciplina. Šah klub je uvek otvoren, uvek vas ima, i da li je to dobar znak i način da postižete rezultate? Ta vežba, to druženje? Vrlo je bitno to druženje. Mi se poznamo ono što se kaže u duši. Rešavamo čak jedan drugom i privatne probleme i tako družimo se baš ono maksimalno. I porodično? Ma, svi. Svi smo sve. I dok se uveče ostane u šah? Pa zimi, recimo do pola deset, jet malo duže. Kako mlađa garda trpili porodica, Dragane? Pa dobro, normalno je kad dođe porodica da se to malo sve, da se ne može posvetiti šahu, pa i bilo čemu drugom, mislim. Ali tu me prednost šaha što vi možete da igrate i sa 7 i sa 77 godina. Upravo to me lepota šaha i tog nekog nadmetanja. Ko to prihvati zdravo i ko uživa u šahu, on će čitavog života imati način da uživa, da igra, da se opusti, da pobegne nekih problema. Pa ne, jedno je taj, inače, bivši svjetski prvak rekao, kad bi zakonom zabranili šah, ja bi uvijek bio u zatvoru. Da li se nekad pomisli među vama na tu neku varijantu? Šah je spas, pobegli smo od svega. Dobro, vi imate pravnika, još i pravobranilac. Mi šah igramo, to je strast, ljubav. On će vam rešiti, da.
Ali ja bih voljela, ovo smo najavili, ne znam Dragane, ako još nešto da, da kažemo za ovu ligu. Pa beto, ja samo još jednom istakao, kroz ovu ligu mi igramo je dve godine, znači to je jako visoko, stvarno je jako, jako takmičenje. Evo sam ove godine da se štampa lista stranih igrača koji dolazi iz Rusije, Ukrajine, Poljske da igraju tu našu ligu je poprilično duga. Ima stvarno zvučnih imena i stvarno je, stvarno je, pogotovo na višim tablama. Da li se zna unapred? Svako sa, to igra svako sa svakom. Svako sa svakom. To ne, oko toga nema nedoumica, ne možete imati, nema tu lutrije, nema sreće, znači igrate sa svima i kako prođe, to vam je, nema tu šta. Zaista bi istako da recimo su kroz tu ligu za ove dve godine naši igrači, Slaviša Milanović pre svega i Dragutin Ivanović, jako puno napredovali i stvarno su stigli do nivoa jednog dosta, dosta visokog. Slaviša je postao intermajstor, Dragutin je prošle godine, ja mislim, uzao bal za intermajstora i oni su zaista odskočili, zahvaljujući nastupu na toj prvoj i drugoj tabli, koja je jako teška i jako zahtjevna. Tako da, ono što je vrlo bitno, mi u našem klubu imamo sve prve table naše igrače i to je, to je stvarno... Pa redko što, može li na ovoj sad subotnjoj ligi nešto da se isto tako neka značajnija, značajniji uspeh, ja nisam baš najsigurnija u toj metodologiji da pa pazite, za nas je uspeh prvo što imamo tako dva igrača koje smo bukvalno dobili na poklon, ne u smislu da se nekog doveli, platili, nego su oni igrali ovde i jeste, odavde su, da kažem, nastali kao igrači. To je veliki uspeh. I tu smo i mi koji nismo uopšte naivni u toj priči i ostali. Tako da zaista imamo skoro čitavu ekipu od Ljubljana i to je, to je možda i naš najveći uspeh. Eto. Da. E, sada je to, mislim da smo tu zaokružili, ali ja bih voljela i Božidare i vi Dragane. Sa nekom nostalgijom smo govorili o tom vremenu kada, si ti, kada ste vi Dragane bili jako mali pa ste tu krenuli u školi. Može li taj period da se vrati? Vi ste sad stasali, možete biti i pedagozi. Teško, teško da može da se vrati. Zašto Božidare? Pa sad je vrijeme kompjutera, djeca igraju igrice, neke, kakav šah, šah nema ništa. Vrlo teško. Šah je bio najlepši kad nisi postao kompjuter, kad se iz knjige radilo, pješkano što bi se reklo, pa polako, pa ostaneš nekad i cijelu noć. Da li ste nekad pokušali da odete ponovo kod školskih vlasti da to predložite? Pretpostavljam da ima... Pa prije dve godine djece... naš Dragutin Ivanović tamo radio, uporan bio, ali ne, ne, dva, tri dečaka su bili i to... Ni oni nešto nisu bili zajedni. Više su bili zainteresovani da ne budu na nekom času, nek da budu Dragane, samom šahu. Dragane, imali mlađi... Teško je to, vas. Teško je to. Teško je sada. Što se tiče strukture starosti. Mislim, sve, ja, sve je kao moda. Ja, ja sam, ja verujem u tu neku priču. Sve je kao moda, sve su to ciklusi koji se ponavljaju. Kao što, kao što nikad tenis nije bio u životu interesantan u Srbiji. Ko je gledao tenis do pre 5 godina? Dok se nisu pojavili Đoković i Ana Ivanović i ne znam, Jelena Janković. Ko je gledao tenis i kome je tenis bio na pameti, mislim. Sa nekim uspjesima prirodno, prirodno dolazi interesovanje. Ono što, tako neki veliki uspjesi kako je napravio Đoković i neki drugi naši sportisti prave taj neki eho produženi, jeste problem u tome što svi hoće da budu Đoković, pa sad ovaj, se i tu preteruje, ide se neku krajnost. Svi očekuju da sutra, ne znam, zgrnu milioni ili ne znam nije šta. Ja verujem da kada se i ovo društvo malo sredi, jer mi smo ipak pod nekom stalnim, stalnim pritiskom, u nekoj stalnoj histeriji ovaj, koja je posljedica perioda u kome smo živjeli, kada se to malo sredi i kada ovaj, ljudi ponovo budu malo mirnije i lagodnije, ovaj, bez stresa živjeli, da će opet i šak biti ponovo u nekom širem, ovaj, u nekom širem ovaj, ovaj, da kažem, zamahu, da će ljudi početi ponovo da igraju, da će deca ponovo početi da se interesuju, jer ne može stalno sve biti novac, sve biti u toj priči. Znači, od šaha nema novca i to je ključni problem, ključno pitanje. Znači, pošto nema novca, u periodu kada se samo novac poštuje, onda, ovaj, onda je logično da nema interesovanja i tu nema, nema nikakve dileme. Vi ste otvoreni... Da, novac ne igra šah, glava igra šah. To je treba djeca da shvate. Kada dođu dečaci, devojčice, imate li vi devojčica, žena? Bilo je ranije, sada nema. Znači to, pazite, to je klasično muški... Nije, nije. Ne, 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 znam da nije šah
muški sport daleko od toga, ali prosto vaš klub. Trenutno jeste, stvarno tako, ali mi smo imali ranije, imali smo i to dobre šahistkinje, međutim, kako su nestajali mladinci, tako su nestajale i žene iz klubova. To je deo ovog problema o kome smo pričali. Mislim, pazite, mi zaista nemamo sada nikog od mlađih igrača koji bi mogao potencijalno da bude nekakav novi, nije bitno Slaviša ili Dragutin, ni bitno ili Dragan, nema znači, veze ko. Znači, posle Slaviše, je Slaviša mlađi od Dragan? Slaviša je malo stariji, znači posle naše te grupe u kojoj smo bili niko Dragutin Milanović, Slaviša Milanović i ja, nema nikoga. A klub je za njih otvoren koji za nas. Svaki jasno, dan. Znači vi ste da pozovemo, možemo li? Ma kako da ne? Evo prilike. Znači, sva zainteresovana deca, bez obzira da li se u školi neko bavi tim pitanjem, može da navrati u šah klub. Kad god može. Pazite, kada bi se skupilo 5 ili 10 klinaca, mi bismo otvorili školu šaha, jer ovi naši igrači, ova dvojica kojima sam pričao... Inače rade Pazite, oni rade pre svega šah i to njihovo znanje koje imaju... Šteta bi bilo ta deca, mogu 10 godina da rade sa njima, ne treba im niko bolji, ne treba im niko jači od te dvojice igrača, 10 godina znači, mogu sa njima da rade. Znači, mi imamo sve uslove, opremili smo i šah klub, renovirali baš iz tih razloga da bismo imali uslove za školu šaha. Imamo igrače, imamo sredstva, znači sve imamo, osim da kažem... Djece. Osim djece. Evo, ovo bi bio zaista lep poziv, dečice ako gledate ili možda roditelji, svakako to je i zanimljivije, a i zdravije nego ovo što je Bože da rekao kompjuter. I kod nas nema, nema plaćanja ni upisnjenja, ni slavljanja, sve je besplatno. Sve je besplatno, naravno. I to je još jedan mamac. Bože da vi ste kapiten, da li je sve spremno da se krene još dva dana? Ja, kako da ne, jedno čekamo. Da pokažemo bez zube nas. Kako, što se tiče ostalih kolega, da li su oni spremni? Pa isto, uvijek. Može li kapiten da nadgleda, kaže, pa, Dragan nije najspremniji? Pa ja njima jesam kapiten što i ne nadgledam. Nego... Aha, ide se i tako? Tako, jeste. Čini mi se u šahu sve nešto obrnuto. Jeste, da. Vi ste Božidari rekli negde na sredini, međutim... Pa, ja se nadam. Dragane? Pa to je realno, realno je, jer mi nismo uopšte sad, iako smo da kažem, uslovno rečeno, po mjestu iz kog dolazimo, manja ekipa, manje mjesto, mi smo po rejtingu u sredini tabele, rejting je inače nevezano za titule, jedno merilo, broj poena koji svaki šahista ima na međunarodnoj rejting listi. I na osnovu tog rejtinga se u principu određuje snaga igrača, jer on je mnogo bolje merilo. Jer, na primjer, može neko da postane danas velemajstor i da onda ništa ne radi 5 godina, i njemu će snaga, odnosno njegov kvalitet, bitno pasti u tih 5 godina. On će dalje imati titulu, ali recimo umjesto 2500 poena imat će 2300 poena rejtinga. I taj rejting je zapravo pravo merilo. Prema tom rejtingu igrača koje imamo, mi smo u sredini tabele i mi u suštini samo treba da opravdamo tu snagu koju objektivno imamo. Znači, ništa malo se pomeri ka vrhu. Pa mi smo i svaka godina do sada bili iznad rejtinga. Znači, bili smo iznad rejtinga, tako da u principu dovoljno da pravdamo, a sve preko toga je naravno dodatan uspjeh. Evo, poštovani gledalci, ovo su bili argumenti mojih gostiju od Dragana Dragićevića i Božidara Vilimonovića, naravno i čitavog šah kluba. Ima ih, koliko vas ima u klubu? Ima li neka brojka? Ekipu čine šest plus, table plus dve do četiri rezerve, znači to je 10 igrača koji su u sportskom tom delu, a ukupno 36 članova imamo. To nije malo, 36? Pa nije malo. Iskreno nije malo, svi mislite glavom, ne novcem, što je jako lepo i lepo je da smo i to i otkrili i ovako obelodanili, ali evo ja obećavam, s obzirom da mi je šah bila jedna lijepa obaveza da izveštavam sa šahovskih turnira, a bilo ih je, evo i Dragan i moji gosti su to potvrdili. Nekako u posljednje vreme ste se pretvorili u neku elitu, pa niste ni zvali nešto novinare. Pa mi nikad Dragan... ne zovemo, jedino ako nas zovemo. Eto, ne postoji ta kultura. Dragan je sada prepoznao čim, kako god da uspeh budete postigli, ja vas očekujem ovdje. Hvala vam na pozivu. I možda da opravdamo onu vašu konstataciju kada pojedini sportovi, zapravo uspjesi postanu vidljiviji, onda postanu interesantniji za mladu populaciju. Tako je.
Tako će biti i vjerojatno i sa nama. Hvala vam puno, hvala i vam poštovani gledalci. Prijetno.